ne, popila sam za glavu, tako a to mi treba, stomak zabolao. Tako mi treba. Daš dinar da uđeš, 10 da izađeš. Jebi ga. Šta da radim? Šta ja da ti kažem? Češ malo kafe? Kod mene, Ratovo, to je ne, sipao sam ti, napravio sam više nego što treba. A ti još da. Jaka je. A neka je. Šti se? Kod nas je rat rozum. Kad je danas rekao, kaže si gledao, rat rozovi. Ja sam Suzani rekao da želim da vidim što mi se gadi, da je mrzi, da je ne volim. Ali to opet pričam, stać, sad je ožavno. A slatki ste vi meni. To se ne završi, javiti pa onda kad pobegnem. Ne, kurac, onda ću biti, zajedno bežite. Stigla je, razgrabili su. Bila je, razgrabili su sve. A? A ne mogu te pozvat tamo, jer... Ali to je, za to da si ti uplete, razumem. Svako ovdje ima pravo da laže i da ne govori o to. Šta si ti došao, šta ti deliš pravdu ovdje? A ovdje si ti upleten, to možda pričaš. Šta te briga da li ko laže? Pa svi lažu. Gdje odreš da pohlataš što vi pričaju, bre? Da pohlataš. To jeste. Ti normalan. To si upravo. Njih četvr ustavim da pričaju, nemaš pojma ko šta priča. Pravo. A i ti onda kažeš kao ona, lažem, svi lažemo se kad ustaram. Tebe. A ti poludiš i onda... Ali ne znam ti kažem, ja nisam njoj mislio ništa loše. Kad smo to napravili tu šalu, ona je od toga napravila... Čekaj da kažeš što mi. Pa evo pričam! Tako. To. Jeste pravi. Ženi puste dva put klip, ona kaže nije, ja čuo svojim ušima. Mićo! To i ja na isto. Mićo! Reci mu, molim te, ono što si meni danas rekao. Ima ovo, ima ovo, a on se derlja ko ludak tamo. Eto! Evo vidi što ti radiš. Lepo čovjek rekao. To mi je danas rekao. Jesi rekao da ću pričam o njemu, on je čovjek samo i rekao. Ima ono, ima ovo, kaže šta je njemu? Nema odgovora. Pa lud. Pa lud. I onda tako nervozan dođeš, sedneš tu i sad ja nešto počnem da pričam i na wow na mene. E to je to isto. Pa da ćeš sad to... Ne, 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 ne. Desi tako je, da. Da, tako je. Da, tako je. Po sada. Poći se sveti volim vesiti. Da, tako je. Mislim da tako je. To sam ja govorio. Pa ti, ali on je preuzeo tebe. Ko? Sloba kad više nije mogao da priča. Da, samo utiče. Da, tako je. Da. On je jedno večer, jedno 200 puta rekao da, tako je. Ko je lud. To sam ja govorio. Ti si rekao da, tako je, sve što kaže. Ja, ovo je ništa, ali su njega jebali, njega su jebali. Ti normalno, ja sam garla, bre, čovjek dobro, on je umro, bre. Dobro, taj je zaslužio da ga je. A nema veze, ali samo je govorio, znači to večer sam govorio, da, tako je. Da, jo. Kakav je ovaj cirkus, da je ovo, kakvi su ovo žoni. Svi se ovo viču, ja ne lažem. Tri različite priče, jednu priča David, jednu Ljuba, jednu Aleksandra, jebem li ti leba. Tri, nema dve priče, ali tri. Jedna, Ljubina je zlija. Karadžić, šta radi? Karadžić, kako kažu? Karadžić je uvijek na onoj strani gdje protiv Ljuba. Strašno. Pa da je on realan. Kaže, znaš kad su bili parovi, kad su bili Ana i David, kad su bili podršku da pričamo o njima, o njihovoj ljubavi? Mislim, ja kažem, bio u ekipi. Pa kako nisi bio kad si pio, bili Miki ti i ja, bre, ne znam ko još bio. Kaže, nisam ja bio. Ma kunem ti se, to je rekao. I ja ga gledam, neću da kažem sad ništa. Ti nisi bio tu, kaže, ja nisam bio tu. Ja podržao, kaže, njihovu ljubav. Nikad. Pa Bože, Miki, jesi ti normalan. Jesi ti lud. Rekao, oni se vole. Da, i podržavam ljubav, jer je to iskra ljubav. Ti ne zezaš, bre. I ti da kažeš kako neko drugi laže. Pa dobro, ne možeš sjetiti dalje bio u ekipi, ali nije. Nemoj da posjetimo vas, čega se vi sve niste sjećali. Isto, nije problem uopšte. Nemojte. To nije problem, što? Vi nemate pravo tome da pričate. Imam pravo, zato što sam i ja to isto uradila. Da, nemaš. Imam. Ja se ne sjećam šta sam rekla. Šta? Pa i ovaj se ne sjeća. Sjećate se vi svi svega, da vam ja nešto. A kako se ovaj ne sjeća da bio ekipi? Kako sjeća se, mogući kasni. Koji ti što se sjećaš svega, ali ne znam da kažeš. Zlati je i ostali. Kako ja sjećam svega. Ja sjećam petom razredu šta bi ko rekao. Da, ali ti samo definitivno treba se sjetiš da treba smiriš više. Bože, dragi. Ne mogu sa žicima, pa prstom. Pa skloni se onda. Ne mogu to što me smiruje, ovdje mi je zabranjeno. Miki, nemoj da sviraš više. Skloni se, ne komentariš, izađi napolje. Ne može
veruješ da sam čutao celo večer. I na kraju eksplodirao. Nerviran kad neko ustane ženi, puste klipu. Pa nema to veze, da li je ona bilo ko drugi. Pa to je mene pravila ludim. Ali pa ti imaš dan za danom. Izađi čoveče, bre. Šta si dobio ti kao sada? Šta si dobio? Bole me dupe, više nije. E, to si rekao 100 puta. Prošlo, evo sad sam se smirio, ne podsjećaj me na to da bih sad ja pričao o tome zašto, kako, pa se opet nervirao. Neću. Znači, cool. Strašno, to si, je smešno, majke moje. Tri priče i ovaj četvrti koji je vetar duva tu i ona. Kakaj je ovo lutatelo. Ti lepa. Majko moje. Još nisu svetlo ugasili, koliko sati. Ej. Ti zima, ćeš ovo? Iću sebe. Sad zim da je suvo. Pa suvo je. Joj, majko moja. Jeste. Sad je u garderoberu pričao. Jedina prava ljubavi je ljubav prema sebi, prema deci. Kada, Đorđe? Znaš, jedina prava ljubav. To je u pravu. Prema sebi, prema deci. Pa, to je u pravu. Tek sam da uzmem nešto mi treba. Suzana, gde je ona lepljiva traka naša? To moraš pitaš Lazara. Ja to ne znam. To je Lazar. Znaš na koju mislim? Znam. Lazara moram da pitaš. Sad će doći, idem da nađem to. To je lak. Kad ono ja stavamo spakat, išu u bolnicu. Gde si pospakovao? U onoj kutiji kartonskoj. Aha, važi. Čekaj, evo ja ću da im. Naću ja, ne brin. Sve sam ti ja spakovao. Nabrini, tu je, ako je tu, tu je. Tu sam spakovao sve. Više ne slažem stvari, ovo mi je garderober, džak. Rekao mi daj, pao sam kad sam čuo. E, da, u kutiji, to sam setio, unutra to zvao. E, to je jedino ko Suzana nije izvadila. Ne, to je vađeno, čekaj. Da sve je bilo u kartonu, u kartonu u kutiji. Da nije ovde, da su pisma. Kako je nema, mamu, joj jebem, sad mi baš treba. Traka? Znaš na šta misli? Znam, ona kao izolim, samo na široka, to. Ne, ne, oko, ono kao što ono gore zalepi. Ne to, ne to, ne tako. Znam, ovako žuto? Bela, bela, ona onako kao krpena. Znam, kao papir, kao ne? Kao za povred, da, kao papir, tako je. E, čekaj, ko još ti ima? To ima još neko. Ko ima? Ima, to ima. Sanje ima. Sad ću ja je tražiti. Čiži je da pitam ja. Ja ću je tražiti. Ti pogleda u fijok, jes? Slovenka, pao šećer. Ja i živote. Našao sam. Joj. Du.
Čekaj. Znam. Bilo moja ili tvoja cigara? Moja. Pet sati, ima kođica. Šta, znaš, kad oni to pekaju? Operem zube, doneću na pastu i ti ide, i ja idem na spavu odmah. Kož popušim još jedan cigar. Da. Skinu šminku, tamo da se umijem. Dobro, možeš skinu šminku, kod ne, nešto. Hm? Možeš skinu šminku, nešto. A možeš i ukupati ili nešto. Ste ono, trako ide lice, istušim, zato što bi se osuo lice, opet. Jo, oj, Bože. Moram sa punom da operem lice, dao. Još 78 dana. Znači, za 4 nedelje dolazimo na 50 dana. To je već... Ja nisam čuo da si pisno, onda rekao si kad padne ispod koliko da će da budeš... Ispod 60 kad padne, to je to, ali evo, znači na 50 dana... Čekaj, kako 78 kad smo prekli daleko 80 nešto? Zato što nije, to je kad je 28 kraj, neće biti 28, bit će kraj ranije. Računamo kao da je kraj 20. Da. Taman kad prođe april, znači 1. maja je 50 dana do kraja. Ja mislim da će nam u maju i reći kad je finale, da znamo da nam bude lakše i da brojimo i da se nadamo. Moram smisliti nešto. Boru i Baneta da nešto radimo, da se nešto zajebamo. Jer ovdje ne imamo se s nikim zajebati. Sam se tebi učinio da vedeš. Thank you.
Ali si se obukla u pičku. Djevojka. Evo ti djevojka u cvetu mladosti. Sad se mi grdio. A da li ćeš, a? Sad se mi grdio što ide gola. Šta Koga? Kažeš, šta? Ša, viče, misli da je ša od mene. Šta je sad? Zavrti mi se u glavi. Bogati. Odmah. Možda par prora, ali sam bio lurid. Sve bio lurid. Sve. I na kraju smo bili pustili kao štiko da bi ovi ustali. Sve pesme. Čemu ću da nosim? Take a walk on the wild side. Nosim ja u šolje. Ko se zavrta u glavi? On je i rekao da hoće. Kašljava. Ono je strašno. A one pločice jedino i ja sam. Opere laki, lepo, kako srednju. Da, ali nikad nije pravo te pločice i to. Jeste. Znaš kako kupatilo srednju ovako? Tamo, ali i ovo donje. Pa i ovo, deće. To je jedino što ume. Sredi koliko. Znači ti ima čolak ispeko hleba, opet ću mi jedan. U pravu si ti, viš kako sada 6 sati još uvijek ne sviđa kao ono. A šta? Pa, ne, oblačno. Šta? Pa dobro, tek će da sviđa sad za sat vremena.
ništa se ne vidi. Prosti me, sada sam oprala sa sapunom i neću da mažem lice. To se ništa ne vidi. Da, ali ja osjećam. Samo kaže čovaku kad budeš išla, ako je tamo, ako nije leko, ako još tamo peče. I čovak, kad sam ušla po ovo, čovak je sedio na krevetu sa ljubom i s dragom. Da, peče hleb. Da, šta mu kažem? Pa ništa, iću ja tamo. Moram sedim tamo. Hoću da spavam. Sačekaj, hleb. Sačekaj. Samo živce svoje stavljam i... Ne mogu kad neko, kad se neko pravi lud, kad se neko možeš, pravi lud, kad laže glame. Boli te briga. Boli te briga. Ti komentarišiš šta treba, da me tako da upadaš u vatru, to nije normalno. Ti šalješ sliku ludaka. Pa otišao sam se, pa ja jesam to. Ne šaljem ja sliku nečeg što nisam, to sam ja, odlepim. Otišao puko sa živcima. Treba izdržati godinu i po dana, slušati poluidiote. Mentole. Razumeš? Dobro, izdrži, čuti, ajde. Čekaj, da uzem ovo. Ej, ti skroz otišao sa živcima, ali skroz. Kako neko kine, tako poludiš. Ajde, bre. Zvezda zadruge 3. A ja to znam. Nova devojka, nova priča, sve je novo. Pa ne, pa ja imam Bane 100%. Ajde, vidim se. David će da bude opet u dobroj vezi. Ne, ne, David ulazi sa Anom, a Lan ostavlja ovde. To sam mu ja rekao malo pre. Ostavlja Ana. Ostavi ti sigurno u kraju, ali... Ovdje kod mene, tamo, izvini. Ovdje kod mene još ovdje ako ti to ne ustaviš. Ne, ulaze zajedno kao par. Da. Ja sam mu rekao, bit će Miki, daj jedno belo za Anu i meni jednu pljeskavicu. Kao, neće, neće, bit će. Priča, sve je novo. On mi je pojavio Bane 100%. Ajde, vidim se. David će da bude... David ulazi sa Anom, a Lan ostavlja ovde i to sam mu ja rekao malo pre. Ostavlja Anu. Ostavi ti sigurno u kraju, ali... Ovdje kod mene, tamo, izvini. Ovdje kod mene, još ovdje ako ti to ne ustaviš. Ne, ulaze zajedno kao par. Da. Ja sam mu rekao, bit će Miki, daj jedno